zdravo. Evo, uzeo sam ti nešto. Znam da si brate, kako si zatvorio maturizini, ja nisam ti zapakovao, ono, evo nešto ćemo da smislimo. Kako si znao, je? Ajde, da se. Kako si znao? Hvala, brate, kako ja vidim, ako sam vidi zelene. Malo sam ti dao, znaš, brate. Šta je ovo, brate? Maraš, brate? Slino jedno.